Kao da ne postojiš uopšte na ovoj svijetu. Kad nemaš uopšte dokumenta, da ne postojiš uopšte. Kad si išla sam u bolnicu, kad si upričala, imaš išu kartu, imaš neku dokumenta, nemam ništa. Kaže, ne postojiš ti na ovoj svijetu uopšte. Dokumente ne mogu. Imam brata preko tamo, nisam vidio već 15 godina. I volim da ga vidim mog brata, rođena brata. Znači, bez dokumente ne mogu nikako da idem. Izvadila. Kad sam se rodila, nije izvadila. Bila rat u Kosovu, pa posle pobegli su, došli su ovde. Katastrofa je bila.